Gosti ovog izdanja Portreta Plus bit će Valentina Obradović i Bojan Božić, koji su modni kreatori, i Aleksandar Jankov, novinar i voditelj emisije Modni magazin, koji se bavi manekenstvom. Što znači da će ovo biti prava modna emisija. Dobrodošli u vaš Portret Plus. Počinjemo ovaj Portret Plus razgovor sa Valentinom Obradović, modnim kreatorkom. Od nedavno, u stvari nije od nedavno, više već godina, Valentina je, da tako kažem, zaštitno lice što se tiče rada i modela Aphrodite Mod Collection-a. Pa, ajde da odmah kažemo kakva nas to sezona očekuje, odnosno šta možemo da vidimo, jesen, zima, kako će to vaši modeli biti, posle ćemo da vidimo i Bojana Božića, koji je isto deo te ekipe, i da čujemo svaki. Pa evo, na startu da kažem, Bojan Božić, moj kolega Bojan Božić i ja već dugi niz godina radimo za modnu kuću. Ja sam nekih već 11,5 godina, to su neke, baš sam skoro brojala, 22 sezone, što je onako baš veliki i, da kažem, pozamašan broj kolekcija, da ne pričam koliko je to ukupno modela. Bojan je nešto malkice kraće, ali u suštini evo funkcionišemo, kažem, to je jedna već onako stabilna modna veza. Ne emotivna, ali jako smo dobar, moram da priznam, onako negde i uigran tim. Najpre nas dvoje, naš tim, naš najuži tim stručnjaka u ovome svemu, i moram da kažem, jako sam zahvalna onako negde i uopšte i kući, da prosto imamo priliku da u zemlji koja naginje svemu, samo ne ozbiljnoj nekoj produkciji, modnoj, pozorišnoj, filmskoj, svakako, ja te imamo priliku baš da budemo negde u žiži stvaranja upravo te mode, domaće mode. Tako da, eto, početak sezone je nekako sa ovim danima. Krenuli smo sa mantilima, krenuli smo sa nekim... A koje su to boje? Što se boja tiče, krenuli smo sa nekom pastelnom temom. Do kraja ćete videti kako ide zima, zalazimo neke ljubičaste, zelene, tamnije tonove, tako da je to... Ali opet sve su tu neke boje da malo to sivilo razbijemo, naravno, tako da ne bude sve novo... Naravno, znači, mantili, je tako? Pa, za početak mantili, dobro. Za početak neki dobar džins, koji je to već onako se ustalio i u svetu i kod nas, kao materijal koji je nekako za ujutru, za jutarnje do večernje kombinacija. Da, Valentina, možemo kažemo zapravo da ste se vi školovali za ovo čime se danas bavite, i da nekako kao devojčica već ste kroz kolaže zapravo ulazili u taj svet mode i polako počeli da volite, jer je tu profesiju. Da, bravo za informisanost, jeste, u stvari počeci jesu bili ti, nekako dok su stariji neke novine listali, baš modne magazine, razne druge dnevne novine, Politiku i tako, meni je bilo najinteresantnije da od tih svih nekih isečaka, nekim karbofiksom u to vreme, pravim neke svoje kolaže. U stvari to su neka prva mala dela koja su nastala. I tako sam, da kažem, to su bili neki prvi koraci kroz nešto što sama stvaram. Kasnije se to nadograđivalo na mnoge druge načine, naravno i škola, ne sam završao više tekstilno, baš odsek za modnog dizajnera, tako da eto... Da, a debitovali ste, kako se zvala revija, imala je ovako baš... Ode zimskoj trešnji. To je ono vreme, je li tako, kada posle bombardovanja... Jeste, nastala je 99. godine. U stvari, to je bila premijera te kolekcije, a u stvari bio i diplomski rad. Iz tog diplomskog rada je nastala i ta kolekcija. Ali uvek ste imali tako nekakva neobična, a zvučna, u stvari, imena... Nazive kolekcija, a u stvari inspiracije. U stvari, ne znam, tada sećam se i Nenad Radević, koji je u stvari bio taj neki mentor, moram priznati, onako svim tim nekim prvim revijama, jer svaki put kada imam neki novi projekat, ja dođem kod njega, pa onda od jedne ideje koju ja imam, zakotrlja se, da kažem, ona je čitava kolekcija, i uvijek je to i njima, i njemu, i njegovom timu bilo jako zanimljivo da svaka kolekcija ima neki svoj koncept, neko brdo inspiracije, kroz knjige koje čitam, kroz muziku koju slušam, kroz, ne znam,
istorijski period koji sam izučavala, pa onda iz toga nastane bukvalno, eto da kažem, jedan mali savremeni, jedno malo savremeno scensko delo koje se prikaže. Ali uvek nekako ta romantika se kroz sve to provlači. To su valjda, to je negde zapisano u zvezdama, to nema veze sa, moram priznati, onako sa sada nekim mojom idejom da to treba da bude romantično. To je prosto takav senzibilitet i to je, on samo naravno dobija neke faze. Evo, poslednja faza je da je Bojan mnogo romantičniji od mene, to su svi nekako procenili kroz novu kolekciju. Ne znam. Dobro, dobro. Ali eto, suština jeste ta. Ali kako gledate uopšte na trenutnu situaciju što se tiče uopšte mode? Nekako je mnogo kreatora, svi sebe nazivaju kreatorima. Nekako je previše kiča, ja bih rekla, nekvaliteta, ne znam, ja ovako, Drina, kao neko sa strane. Sve je tako, prosto ne znam što da kažem. Glupo je bilo kritikovati, uvek ima mesta za sve. Ja nisam uvek ono što je dobro, je tako? Ja mislim da je vreme nekako odlika kvaliteta i trajanje u stvari odlika, a vreme nekako mislim da je najbolji sudija. Mnogo je kreatora, stilista raznih nekako i u ovom sada trenutku i u onim trenucima u kojima sam ja eto i počinjala i evo traje ove godine, sve ove godine. Ali nekako nikada nisam bila sklona tome da kritikujem, prosto sami oni ili ostanu ili nestanu. Ni nama kreatorima nije lako, ali se ne predajemo i bodrimo i mnoge naše kolege i mlađe i prosto neke naše s kojima radimo, da se ne predaju. Da prosto jedino kvalitet može da pobedi upornošću, a ne nepovlačenju. Hvala Valentina. Evo, bila je ovo Valentina Obradović i u nastavku, kao što sam već najavila, slikat ćemo portret Bojana Božića i ostanite uz nas svakako jer ekspo počne. I dalje smo u svetu mode. Bojan Božić, kao što rekoh malo pre, je sljedeći vaš i moj gost, odnosno njegov portret slikam u nastavku. Afrodite Mod Collection je zapravo vaša kuća, zajedno sa Valentinom. Reče Valentina, vi ste odlični, modni, ja ću joj kažem u baletskom stilu, modni duet. pa jeste, mislim da je Valentina to lepo rekla. Ja bih još na ovaj Valentinin komentar dodao da smo mi maltene stub AMC-a. To tako možda zvuči možda previše jako, ali to jeste suština u tome. Jer ako nemate dobre kreatore, ako nemate dobre umetnike, ne možete da funkcionišete i kuće isto kao i koreograf kad postavlja neku predstavu, ako nisu dobri igrači, ništa dobro. Ali nisam pitala to Valentinu, ali ću zato vas. Koliko vas kao kreatore to ograničava kada ste deo neke kuće, kada niste, da tako kažem, slobodni? Pa iskreno, da, pa iskreno jako puno. Mislim da ta vrsta ograničenja je neminovna kada ste u nekoj modnoj kući koja je prvenstveno bazirana na nekoj modi koja je više komercijalna. Svaki komercijalan model zahteva stvarno jednu takvu ozbiljnost, jednu takvu perfektnost, jedno znanje, jedno dugogodišnje iskustvo da vi možete da napravite dobar model koji će stvarno imati sutra na tržištu svoj život. Pratite njegov život i jednostavno gledate da ste uspeli da napravite sa svim mogućim stegama, sa svim mogućim ograničenjima model koji ima dozu umetnosti, ima dozu nekog svojstvenog po pitanju samog dizajnera, ali je u skladu sa samom kućom i u skladu sa vremenom i prosto sa mogućnostima koje su vam na neki način i nametnute. Da. Valentina, reče isto tako da ste vi nekako ispali romantični sad od nje što se tiče ove nove kolekcije koje smo uskoro vidjeli. Pa ne znam, to je ona rekla, ja to ne primećujem, ali ja kod mene je to vrlo turbulentno i kod mene je to potpuno drugačije sezone u sezonu. Ja sam, mada pre nekih 8-9 godina kada sam došao u AMC, bio previše strog i kod mene je bila baš onako prepoznatljiva, jaka, autentična, arhitektonska konstrukcija koja je baš bila onako opterećujuća. E pa šta se desilo da se to malo promenilo? Desilo se da sam ja onda postao očigledno previše romantičan, previše zaljubljen. Da li možda što je možda moja porodica mnogo uticala na mene, možda moja ćerka koja je isto previše romantična, eto tako divna, slatka balerina. Balerina. I onda je to ta neka romantika očigledno izbila
nekako prvi plan, jer ja moram sa njom da odigram baletsku predstavu po više ne znam koji put i onda ta vrsta romantike se reflektuje na moj rad. A jel ona komentariše vaš rad, jel prati to što... Srna prati i ja nekako imam odnos prema njoj kao prema jednom odraslom, vrlo jednom konkretnom zdravom biću i uvek je poslušam. I uvek ima neke interesantne, jednostavne komentare i predloge. Jer sam shvatio da je suština u jednostavnosti. Zašto je najlepši jednostavan model? Zašto je najjednostavniji odgovor, ali teško doći do jednostavnog odgovora? Ali je nekako ona ta koja me nekako pokreće u smislu jednostavnosti i možda ta neka njena, taj neki njen uticaj se možda čak i reflektuje možda na neki moj rad. Sigurno se reflektuje, ali je dosta onako po tom pitanju konkretna i posavetuje me. I onda, da, kada uvek je pitam se, da li ti se dopada, šta ti misliš, kako ovo izgleda? Onda on uvek prokomentariše da je to dobro ili da to nije dobro, vrlo je direktna, nije baš tako kao ja, ali je još strožije nego što bi trebalo. Dobro, znači ono što očekujemo zapravo uskoro od vas, to je nova kolekcija, je li tako, jesen-zima? Da, jesen-zima, mi smo to vredno odradili, vredni mravi su to sve spremili. Hoće biti neka revija, kad će, hoće da predstaviti pa to? Ja ne verujem, Valentina i ja smo završili jesen-zimu, sada uveliko radimo proleće, leto, vrlo brzo ćemo krenuti sa kolekcijom jesen, zima, 2016-17. Malo je politika kuće na nekako u drugom pravcu po pitanju revije, tako da ne verujem. Možda ako bude bilo, to će naravno obavestit ćemo i bit ćete pozvani, ali mislim da je sada više nekako postalo grublje što se tiče rada. Nema više tako tih revija koje su u stvari nama bile kao neki vetar u leđa. Jer to su, na primjer, dve godišnje revije koje vam daju jednu energiju i onda se vi tako nekako odahnete i onda kada vi pogledate svoj rad pod tim reflektorima i sa manekenima i onda vidite prosto celu priču. Ovako to je takva jedna brzina da vi ne možete da iskontrolišete da li ste u proleću, da li ste u letu, da li ste jesen, da li je zima. Tako da je to preskakanje i skakanje jedna akrobatika koja je onako vrlo interesantna, tako da niste samo vi balerine, nego smo i mi akrobate. Hvala vam, Bora. Slađana, evo, pošto se emisija zove Portret Plus, rekli ste mi, vi ste naslikali svoj portret već, to znamo, ali kako bi to izgledao, odnosno kako to izgleda vaš portret, šta je ono karakteristično i koje su to, recimo, boje karakteristične? Teško pitanje, zato što se ja trudim da sve sfere, sve aspekte i sve nivoe pokrijem i da se nigde ne ograničim. I onda je, ja imam nekoliko portreta gde sam ja motiv, ali nisam uvijek i prepoznatljiva, slikarskih portreta da znamo na šta mislimo. Naravno, amaterski ne pretendujem da postavim neki veliki slikar ili da na taj način gradim ime, to je onako samo jedan kanal ekspresije moje. Ali kad god počnem da slikam, to zavisi od stanja, kao što kad slikam svoju frizuru, šminku, garderobu, ja uvek slikam svoje trenutno stanje ili neke svoje težnje ili neke svoje ideje koje hoću da prenesem, tako da to nije uvek isto, zato se ljudi uvek pitaju odakle toliko imidža, odakle toliko likova, zato što je svet tako kompleksan, zato što je univerzum kompleksan, zato što svega ima i ništa ne treba zanemariti i ja u svemu istražujem, tako da odgovor na pitanje kako bi izgledao ovako kako se danas osjećam je danas, a sutra će možda biti neka mistika crna ili ko zna šta. Uopšte, što se tiče vaše karijere, šta je ono što je bilo značajno po vašem mišljenju što vas je ovako nekako posebno izbacilo u medije uopšte i na šta smo posebno obratili pažnju? To je ipak bolje da vi kažete, iz mog ugla gledano mislim da je
ono što sad ću sebe hvaliti i druge kuditi, a to je nepristajanje na kompromis i jednostavno jedan duh slobode, jedna rešenost da pobedim u svakoj situaciji gde mi se prepreka postavlja, a smatram da je neopravdana. Jer postoje nekad razlozi da se povučemo i da odustanemo od nekih stvari, jer možda drugi bolje vide. Ali ja sam dosta dobar procenitelj i kada znam da je nešto dobro iza čega stojim, ja ću to zaista do kraja sprovesti i niko mi neće stati na put. Tako i danas. Kako pratite, pretpostavljam, muzičku scenu, pa eto, ovako neko vaše mišljenje, jel ne pratite ili? Ne. Domaću scenu uopšte ne pratim, jer zaključila sam da nemam mnogo toga da čujem i vidim. Nažalost, ostali smo u stanju kopiranja, imamo relativno dobre kopiste. Čak nemamo ni dobre kopiste, to je začuđujuće. Znate, recimo, sećam se kada sam snimala i gostovala u Sovjetskom savezu, kad sam bila još dete, počela sam da idem na turneje od 17. godine. Svoje 18. rođendan sam dočekala u Bergensku, na Azovskom moru, na primjer, u Sovjetskom savezu tadašnjem. I sećam se koliko su Rusi dobro skidali. Skidali su stranu muziku i posle su počeli da prave kopije te muzike i to radi ceo svet praktično, to ne radimo samo mi, ali nekako te kopije kod nas su toliko banalne i toliko nemaju nijednu dimenziju ličnog, nijednu originalnu dimenziju, da ja to zaista ne mogu čak ni kao, znate, dobru kopiju možeš da pogledaš, ali lošu kopiju zaista nema svrhe ni gledati. Originala uopšte nema. Ali to je jedno opšte stanje, kako sam ja nazvala, to mračnog droba srpske kulture protiv koga se ja borim. Što se tiče enciklopedije koju ste objavili, Žena kroz epohe, je li tako? Šta civilizacija i žena, muška žena. Da li će možda biti još nešto novo, da li ste možda nešto propustili kada ste radili to? Da, 11 godina sam pisala i 11 godina istraživala i sigurno da ima dosta toga što se još može i reći i napisati, ali moji kapaciteti su već prešli sve granice moje izdržljivosti. Ja sam zaista posljednjim atomima snage uspela da završim tu knjigu od 1732 strane, da je redukujem sa više hiljada stranica, da napravim sistematizaciju, strukturu čitave knjige, tako obimne, velike, koja je prepuna podataka, ona je autorsko, enciklopedijsko delo, znači sve to što je u njoj činjenica ima i moj komentar, ima lični pečat i ima potpuno novih ideja i novih teza. I upravo to, odgovor na vaše pitanje, da se te nove teze i nove ideje koje se nalaze u posljednjem poglavlju sada prevode na od danas, za američku i zavrašku kuću. Odlično, super. A da li ćemo možda uskoro vidjeti, odnosno čuti vaš CD sa nekim pesmama koje niste uspjeli da objavite do sada? To bih jako voljela, ali da ne zvučim stalno isto, a to je da se žalim kako sam zabranjena. Znate, ako ne možete da radite, ako ne možete da dođete do načina, do sredstava, do studija, do koncertnih podijuma, jako je teško bilo šta izvesti, jer negde se gubi i smisao. Ali postoji jedna kompozicija vezana za knjigu i ona će sigurno biti snimljena. Hvala vam puno. Hvala vama i zadovoljstvo mi je da vas gledam. Meni još veće. Thank you.
dalje ostajemo u svetu mode. Aleksandar Jankov je vaš i moj gost. On je voditelj jedne mode emisije, ali isto tako je, kažem, u svetu mode zato što se bavi manekenstvom. Eto, nekako, to što si u tom svetu su iskoristio i za novinarstvo, možemo da kažemo. Pa znaš kako, ja sam prvo krenuo da se bavim novinarstvom. Držao nekom modnom emisijom, to je bila neka kratka forma emisije koja je pratila gradska dešavanja. Međutim, sam ja uporedo sa tim pronašao se i u putu manekenstva, u tom nekom, tako da kažem, segmentu. Od uvek me je to interesovalo, ali nije bilo nešto čim je kao želim da se bavim. Novinarstvo je mene kupilo još kao klinca, baš kao klinca. Međutim, moda se eto desila slučajno. Slučajno i tu je taj krenuo neki prvi angažman, prva revija, prvo neko fotkanje i tu se, ne znam kako da kažem, tu je ta neka želja proradila u meni da ja nastavim da se bavim tim. A opet je moda nešto što me interesuje baš dužini od godina. Znači, možemo da kažemo da je moda plus novinarstvo velika ljubav. Moda plus novinarstvo je nešto što mene ispunjava i što se verovatno da ne čini čovekom, evo ovim, ovakvim kakav sam sada, još 50 godina unapred. Da tako kažemo. Dobro, ali novinarstvo, šta ti to privuklo zapravo? Pa, je li tebe novinarstvo ili uopšte kako je krenula ta karijera? Ne, pa znaš kako, eto i ti verovatno sama znaš dinamika. Prosto, taj naš posao u tebi iziskuje nešto što je srčano jako. I samim tim, kada je nešto srčano, to znači da ti pristupaš tome, znači punim srcem i voliš to što radiš. A novinarstvo, to jest naš posao je takav da ti prosto ne možeš tu biti polovičar. Znači, ili ćeš to da voliš, ili to nećeš da voliš. Pa dobro, kao i svaki posao. Kao i svaki posao, da. Ali opet ja izdvajam taj naš posao neki, zato što tu ti uključuješ i umni posao, i fizički posao. Novinarstvo je isključivo zanat. I nikada sebe ne nazivam voditeljem, prvenstveno sam novinar, tek onda voditelj. Dobro. Voditelj je neko ko može da bude svako. I znači, čita je tako ono što mu neko napisao. To ti je neko ko ima lepo lice i ko može lepo da se slika. Da se slika. A opet novinar si ako se produbljuješ u temu, ako ulaziš u srž, ako eto ti sad mene pozoveš kao gost u svoju emisiju, ti bi morala nešto da istražiš o meni ako želiš da to bude nešto kvalitetno. E, to je jedan novinar, sebe smatram takvim. Eto, do sada u modnom magazinu, gledalci me potrete plus Modni magazin, kakva je zapravo to emisija i... Modni magazin postoji već 10 godina. Dobro. U Modnom magazinu sam, eto, nekih godinu i po dana, da to tako ne zovemo. To je zabavno kolažnog karaktera emisija i sad ja ne mogu da kažem da je to isključivo modna emisija, pošto mi u Srbiji nemamo modnih dešavanja toliko da bih ja mogao da ih ispratim okom kamere. Ja nekad pomislim kad ono krene puno tih nekih modnih dešavanja da ih ima čak i previše. Veruj mi da nema. Znači, veruj mi, povešću te jedan dan na svoje snimanje, pa ćeš vidjeti kako to izgleda. Dobro. I urednica Ljiljana Drakulić i ja smo morali da tu sad nešto pomešamo, da to dobije neku formu lifestyle fashion emisije. Iz razloga kažem ti što u Srbiji nemamo modnih dešavanja, pa shodno tome mi to kombinujemo sa nekim estradnim umetnicima, od pevača, glumaca, reditelja, voditelja. Balerina, molim vas. Balerina, manekena, manekinki, pa sa njima vodimo tu neku fashion priču. Naravno. Međutim, ja sam se već i tu pronašao u svijetu novinarstva, ali prvo je krenulo manekenstvo. Tu sam odradio te neke prve kao revice, da to nazovem revicama, zato što zaista su bili neki mali angažmani, ne ništa veliko, ali sam ja osjetio tu dinamičnost, osjetio kako to izgleda kada ti šetaš pistom, a pogled se uprti ka tebi. Osjetio kako je to kada su reflektori ka tebi, a ti željan te pažnje i ti prosto živiš za taj moment, zato što sam još i kao dete uvijek kao težio ka tom nekom svetu. Nije za mene da ja sad, ne znam, radim po buticima, po ne znam nija gde, prosto ovaj posao je mene kupio još, kažem ti, u ranom detinjstvu. A manekenstvom, eto, počeo sam da se bavim tako, u toj UMS-ove školici. I posle toga je došao neki, kao da kažem, bolji kurs, da sad ne pominjem agenciju, prosto ne zbog marketinga. E, tu sam ja savladao manekenske početne one korake i tu sam naučio i kako treba da stojim i kako da držim i koji je taj neki početni stav na reviji, šta kako da slikam i ne znam nija šta. Evo, tada je krenulo ozbiljnije. Tu su se nizali fashion weekovi, tu su se nizale kampanje. Neka reklamne kampanje, da. Reklamne kampanje za mnoge brendove u Srbiji.
Počinje sezona u Narodnom pozorištu, pošto smo mi ovde u muzeju Narodnog pozorišta gde snimamo vaš Sport Plus. Kako će izgledati tvoja sezona, da li imaš neke planove, šta te očekuje? Ja? Pa, moja sezona je, ne znam nikako da je nazovem, da li je ona urbana, da li je to nešto što od mene krade svu energiju, iziskuje mnogo mojih atoma, ne znam više šta. Znaš kako, moj radni dan počinje tako što pa ja mislim da se ovaj prethodni ne završi, da ovaj već počne. Znači, od sastavljanja košuljice, do sastavljanja najava, do sastavljanja pitanja, prvenstveno da odaberem goste. Moja ta neka nova sezona, sada ne davim gledalce o tome, moja nova sezona, pa pružit će nešto novo svakako. Opet ostajemo pri tom nekom lifestyle fashion profilu emisije, ali pružit ćemo nešto novo, bit ćemo aktuelni, oko naše kamere će zaista preneti sva ta neka modna dešavanja u Srbiji koja postoje. Ušit ćemo u ormane raznih poznatih ličnosti što smo radili do sada. A šta se dešava što se tiče manekenstva? A što se tiče manekenstva, Serbia Fashion Week me očekuje sada u novembru. U Novom Sadu, naravno. Jel živiš u Beogradu ili u Novom Sadu? Ja, pa znaš kako, obavezane često dovedu u Beograd, ali ja ne mogu da napustim. Moj grad je nešto što... To je lepo. Ja ne znam, on je sastavni deo mene i on je u stvari moja duša i ja se tamo osjećam kao Aleksandar. Ja sam tamo zaista kao pravi Aleksandar. Ja sam u Beogradu neko ko posle 4 dana provedenih ovde postaje nervozan. Postajem jako nervozan i prosto pojao bih nekoga. Međutim, sada je Beograd dobio novu dimenziju i sada i Beograd ja počinjem da volim, sad ne mogu da kažem zbog nekih poslovnih razloga, ali zbog nekih privatnih, ali... Novi Sad je. Prosto ima taj Aleksandar pripada Novom Sadu što i se po mom akcentu osjeti. Ne želim da ga promenim ni diktijskim vežbama, ni apsolutno ni sačim. Novi Sad je Novi Sad. Hvala ti, Aleksandar. Hvala i tebi. Svakako, znači, modni magazin, a pratit ćemo i razne modne dešavanja. Ti ovo, Aleksandar Janko, mi smo došli do kraja još jednog izdanja vašeg Portreta Plus. Ja sam Brina Pešić i puno vas pozdravljam svakako iz Muzeja Narodnog pozorišta. Vidimo se za 7 dana na isto vreme i na isto mesto. Prijatelj!